Šta se zaista desilo u slučaju Severina? Zbog čega je pevačica iz Hrvatske zadržana na razgovoru? Koje su joj pitanja stvarno bila postavljena? Kako komentariše histeriju iz Hrvatske povodom ovog slučaja? O tome danas razgovaram sa našim gostom, ministrom unutrašnjih poslova u vladi Srbije, Ivicom Dačićem. Ministre, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što ste izdvojili vreme da razgovarate sa nama na ovu temu koja, evo, možemo videti iz jutarnjih dnevnih novina popunila je stupce u našim medijima, ali i da kažemo, u komšiluku. Ovaj slučaj Severina zatresao je Balkan, ako možemo tako da kažemo. Šta nam vi možete reći? Pa to je, treba da vam kažem, mislim da je to, da svi treba da se zapitamo da li, ako je to zaista tako, u kakvom se stanju nalazi naš region, kada je to prepoznato kao glavni problem ovih raznih događaja zaustavljanja na granici, zabrane ulaska i tako dalje. Ako vi imate situaciju da na Kosovo i Metohiju ne može da dođe naš patrijarh, ne mogu ja da dođem. Ne mogu da dođu, naši ministri ne mogu da idu u Hrvatsku. Naši državni zvaničnici, zaposleni u državnim službama, uvek kada dođu na hrvatsku granicu, pola sata, sat vremena se razgovara malo sa njima. Kontrola i tako dalje. Sećate se da koliko je bilo spiskova da naši ljudi ne mogu da idu, pesnici, književnici, naučnici, da idu u Crnu Goru. Sećate se kakvih sve problema, sećate se da je sada Hrvatska donela odluku da zabrani ulazak u Hrvatsku određenim crnogorskim političarima srpske porekla. I to nije nikakav problem. To je normalno. To je Evropa, to je demokratija, to je sloboda. A ovdje postoji problem kada neko postavi pitanje ili kontroliše ulazak u zemlju na jedan malo specifičniji način, znači uz određeno zadržavanje, što je procedura koja postoji u svakoj zemlji na svetu. Ne znam da li sam ja nekada pričao o tome. Svaki put kada odem u Sjedinjene Američke Države, barem pola sata ili sat vremena se zadržite u razgovoru sa njihovim zvaničnicima. Na granici. Zato što sam nekada bio na sankcijama. Šta izmišljaju gluposti? Spiskovi. Kakvi spiskovi? Spiskovi postoje od kad je policija izmišljena. Od kad su bezbednosne službe izmišljene. Spiskovi se odnose na strance, ne odnose se na domaće državljane. Verbalni delikt. Šta sad? Verbalni delikt, pa je neko zaustavio nekoga od ovih naših kad su išli sada iz opozicije na more. Pa je ih neko maltretirao na granici i tako dalje. Znači, mi samo da vidimo o čemu se ovde radi. U Hrvatskoj vi slušate radio u svojim kolima, pa odete u zatvor. I to nikakav problem nije. Ja ne vidoh nigde da neko od njih vraća Hrvatsku u srednji vek. Ako je bilo nekih propusta u ovome, a videli ste da je i predsjednik Republike rekao da to ne treba da se radi, znači ti propusti će biti ispravljeni. A kad govorimo o propustima, pričamo o stranim državljanima, policija će uvek imati i ima uglavnom, znači, ima spiskove ljudi kojima je zabranjen ulazak u zemlju i to je ili je pojačan nadzor prilikom njihovog ulaska i izlaska iz zemlje zbog određenih razloga, a ti razlozi se tiču isključivo kriminala, terorizma i svega ostaloga. Ako je bilo ovakvih slučajeva, a kao što je i predsjednik rekao, to je bilo u nekom ranijem periodu, znači to će biti skinuto i to upravo će biti završeno danas ili sutra kad je reč o Ministarstvu unutrašnjih poslova. Bezbednosne službe su drugo, mi se time ne bavimo. I kad je reč o policiji, znači nema, apsolutno odbijam svaku vrstu napada na to da postoje sada neki spiskovi po verbalnom deliktu za naše građane koji, ovdje uopšte nije reč o našim građanima, reč je o strancima koji ulaze
u našu zemlju. Nemojte da izmišljate i da lažete. Tako da, praktično, vi vidite da sada su se svi ujedinili oko ove teme, a niko se ne postavlja pitanje, i to nije sporno. Znači, nije sada, rekli smo da to neće više biti uslov za bilo kakvo postupanje Ministarstva unutrašnjih poslova, stavovi koji se izriču, ali niko i ne polemiše sa tim stavovima. Zamislite da sada neki naš pevač govori o ustašama, NDH, zločinačkom režimu Tuđmana, odnosu prema Srbiji, prema Oluji, odnosu prema Srbima koji su proterani više od 200.000. Pa šta, mogao bi da ne bi bilo nikakvih reakcija. To je toliko licemerno i cinično da prosto ne mogu da nemam taj utisak da se ovo koristi isključivo kao jedna tema napada na Srbiju, napada na predsednika Vučića, na srpski narod u celini. Generalno, zato i ovoga više neće biti. Ali kad kažem ovoga, reč je o pojedinačnim slučajevima. O pojedinačnim slučajevima kad je reč o nekima koji se ne bave kriminalom. Kad je reč o kriminalcima, pa što sad neko očekuje da mi sada MUP da spisak svih onih koji su na listi? Pa evo nedavno, pa znate koliko mi lista imamo koje dobijamo od Amerike, od Evropske unije? Pa čekaj, oni sad staviše na listu i određene ljude opet kod nas odavde iz ovog regiona. Jer oni stvarno zaslužuju da budu na listi. Pa nisu, nigde se niko, svaka zemlja ima svoje suvereno pravo da nekome ne da uđe u zemlju. I da ti ne objašnjava zbog čega. Pa nemoj sad neko da mi priča da to nije tako kad je tako. Ti se ne razumeju i ne znaju. Oni se bave, oni sve to gledaju na odnos, vezano za odnos političkih snaga unutar zemlje. Ja sam bio ministar unutrašnjih poslova i u vreme Demokratske stranke. Šta, nisu bili spiskovi? Uvek su bili. Policija je uvek imala. Kad kažem policija za one koji se bore za one koji se bave kriminalom, za one koji se bave terorizmom, za one koje predstavljaju određenu bezbednostnu pretnju. E sada, zbog nekih izjava, zbog ponašanja drugih prema nama u Srbiji, verovatno se u prethodnom periodu tu su se našli neke osobe koje su zbog svojih izjava stavljene na tu listu. Sam predsednik je rekao da to ne treba da se radi i to će, evo kažem još jednom, kad je reč o policiji, toga ima za sada, sam ja video na tom, ako se sada izuzmu oni koji se bave kriminalom, terorizmom, kad je reč o pričamo o stranim državljanima, isključivo i samo o tome pričam, znači tu ima svega nekoliko osoba i one će biti danas skinute sa spiska. Ono o čemu se polemiše sada u medijima... I to javnost već o tome zna dobro. Čekajte, nije bilo dozvoljen ulazak ove pevačice iz Crne Gore, sećate se. Kako se zvala? Jadranka Barjaktarović ili Barjaktaru, da. A što sad, što to nije, što nije dobilo takav značaj kao ovo? Svi se sad zapravo pitaju šta se tačno desilo, zbog čega je pevačica zadržana na razgovoru i ko je i kako doneo odluku o tome da se ona zadrži na informativnom. Vi mene slušate što ja pričam. Slušam, ali... Jeste vi slušali šta sam ja pričao do sada? Jesam, ali evo ljudi, konstantno se postavlja pitanje zbog čega, da li je to... Pa vi mislite da svako, ja sad sedim u kancelariji i gledam ko kad prelazi granicu i kažem, e sad ovoga zadržite. I sad onda postavite mu pitanje, pa ga zadržite 5 sati, 6 sati i tako dalje. To je standardna procedura koja važi za svakoga. Standardna procedura za svakoga ko... Znate, kad vi dođete, evo ja dođem u Ameriku. I ovaj me gleda tamo. Ja sam ministar spoljnih poslova. Ja dođem u Ameriku.
on to ovako gleda i kaže, je, možete da sačekate. Dobro, sačekaš, 10 minuta. Onda kaže, je, možete da pođete sa mnom tamo? Ja sam ministar spoljnih poslova. Da dođete sa mnom u imigraciono. Ja krenem sa njim u imigraciono. I zadrža me pola sata. I šta je to? Šta je to? Jesam ja Severina? Ili nisam Severina, pa to nikome nije važno? Zašto? To su standardne procedure koje primenjuje svaka zemlja na svetu. Nekome sam ja problem. Nekome je problem ono što pričam. Nekome, što sam ja, što, zašto se to radi? Pričamo o Americi. Verovatno ima i drugih zemalja, meni se to desilo 100 puta. I čekajte, je li to normalno? Je se neko bunio zbog toga? Je se neko žalio zbog toga? Što ne mogu ja da odem na Kosovo? Pa je se neko... Što se neko ne zapita zašto, kako naš patrijarh ne može da ode u našu patrijaršiju na Kosovu? Sad, problem je što je Severini nije zabranjen ulazak u zemlju. Ona je jače nadzirana i kontrolisana upravo zbog toga što se nalazila na tom spisku. Za strane državljane više neće biti. Ona, još jedna pevačica, ja ne znam da li još neko ima na spisku u policiji. I to je to. Šta možemo... Znači, mi nemamo obavezu nikome da objašnjavamo kako se odnosimo prema strancu koji dođe u našu zemlju i kažemo, ne možeš da uđeš u zemlju. I vi razumete da je to suvereno pravo svake zemlje. To je suvereno pravo svake zemlje. Da li državni organi to pravilno rade ili ne, to je sada drugo pitanje. Čuli ste da je predsjednik rekao da smatra da je to glupo i da to treba se ukine. I bit će ukinuto. Ali to će da se ukine. A ponašanje nekih ološa neće nikada se ukine. Zato što su oni navijeni na to da imaju antisrpski pristup u svemu. I sad je normalno, znači, pazite, normalno je da se snima serija o Naseru Oriću, film o Naseru Oriću. Ali je problem zašto neka pevačica ne može da dođe u Srbiju i da, ne znam, peva ovde. Pa ja sad pitam jednu stvar. Ako je Srbija toliko loša, ako je ovde sve tako strašno, diktatura, pa šta ćete bre u Srbiju? Pa ko još ide kod Lukašenka? Ajde da vidimo sad. Pa kako sad pohrali ste svi baš u Srbiju? Ili je problem para? Ili je problem posla? Ili je problem toga što su Srbi jedan otvoren narod gde svako može da dođe, može da kaže šta god hoće o Srbiji i sutra može da dođe i da drži ovde. Pa slobodno neka dolaze, niko im ne brani. Evo, više ne postoji što se toga tiče nikakvo ograničenje. Nije ni postojalo, ali spiskovi, nemojte sada da mešate teme. Spiskovi o tome kome je zabranjen ulazak u zemlju ili kome se, gde ima pojačanog nadzora i kontrole kad neko ulazi ili izlazi u zemlju. Pričamo o stranim državljanima, isključivo o stranim državljanima. Da mešate teme. Kaže, da li ovi spiskovi, kaže, postoje, kaže, unutar naše zemlje? O čemu vi pričate, ljudi? Pa gdje vi živite, bre? Pa ovo je nešto što, to ispada kao da se ti ljudi nikad nisu bavili državnim poslom, a većina njih se bavili. Ja mogu da razumijem kad neko priča neko što je neko ko se u to ne razume. Evo sada, kada neko dođe na granicu, uzmete dokumenta, ako vam u informacijalnom sistemu pokaže da je njemu zabranjen ulazak u zemlju, ako pokaže da se vrši pojačan nadzor i kontrola, onda se obavi razgovor. I to je procedura. Kako ocenjujete to da pojedinim pripadnicima opozicije znači, jeste problem? Znači, razumete, ne znam da se razumijem. Naravno, razumijem. Ako je Severina bila na spisku, ako je Barjektarević na spisku, neće više biti. I? Šta sad, je se nešto, ali da se ukine je to da zabrana ulaska u zemlju za kriminalce
kojih ima više stotina ljudi koji se nalaze i koji su zbog kriminala. Isključivo, policija se time bavi, pa ne bavimo se mi političkim procenama ko šta govori i ko šta radi. Naravno, to ćemo svakako, zbog toga smo i došli do toga da razjasnimo koje su liste u pitanju, zbog čega razgovori, zadržavanje i sve što se dešavalo sada tokom zadržavanja Severine. Kako ocenjujete to što su pojedini pripadnici opozicije imali problem sa tim što je Severina zadržala, ali nisu imali problem sa hapšenjem advokata Nemanje Berića, koji je u Hrvatskoj uhapšen samo zato što je pevao pesmu Baje malo knjiđe? Pa oni nemaju problem zato što su oni protiv toga što je on pevao. Pa me razumete, oni su navijeni na sat da u svemu tome gledaju, znači mrzim Vučića ili Dačića, e sad mrzim i Srbiju. Znači on neće da, on će kaže, ma ako su zabranili patrijarhu da uđe na Kosovo, šta će on na Kosovo? Ako je ovoga su, šta on sluša u svojim kolima, ne znam ni ja, nekog pevača? I vi sada dolazite u jednu autosugestiju da jeste, tačno je, znači sve što se o nama priča je tačno. Ja mogu samo da kažem da po svim tim stvarima da ne bi, mi se zalažemo za sloboda kretanja. Nikakve veze nema sa ovima o čemu mi pričamo. Vi znate da Evropska unija, Sjedinjene Američke Države i druge zemlje od nas gotovo svakodnevno traže potpisivanje raznih dokumenata i razmene informacije o tome upravo da bi određene ljude, pa nema, dođu ljudi u posete, zvanične posete, državne posete, pa se nalaze na spisku nekom koji je nama dostavljen iz inostranstva. I šta sada da mu uradite? Ja se sećam se, bila Interparlamentarna unija, imali smo problem sa suprugom predsjednika parlamenta jedne zemlje koja je došla, koja se nalazila na nekoj listi. I tako, te liste postoje. Te liste se ne bave politikom. Kako nekog stavlja nekoga na te liste, to je sada drugo pitanje. I tu ima politizacije i ta politizacija je bila vidljiva. Pa čekajte, znate koliko smo mi ljudi imali na tim raznim listama i spiskovima kojima je bio zabranjen ulazak u Evropsku uniju ili zabranjen ulazak u Sjedinjene Američke Države. Ili pojačan nadzor i kontrola, što je njihovo suvereno pravo. Na kraju krajeva vi ne možete niti da se bunite. Jer tu se uvek postavlja. Pa znate da je Markesu bio zabranjen ulazak. Ljudi znaju, mislim, valjda znaju ko je Marquez, čuveni književnik. Bio mu zabranjen ulazak u Sjedinjene Američke Države zato što kritički govori o Sjedinjenim Američkim Državama. Da, čini se da postoji problem samo onda kada se to spomene i sprovede u Srbiji. Shvatite, znači, problem je sada kada je sad Severina će da tuži, čuo sam, zato da se naknadno što je izgubila odlično. To je, znači, dokaz da pravi biznis u Srbiji. Šta očekujete sada? Ali, Srbija je slobodna zemlja. U nas, kod nas, kao što sam rekao, namjerno se ovdje priča o tome da su to spiskovi neke za koje, kao eto, sad postoje u nekom unutrašnjem političkom saobraćaju. Ljudi, to su policijske stvari, odnose se na strane državljane koji dolaze u našu zemlju. Na graničnom prelazu se o tome priča. Ne priča se sada o našim građanima koji negde putuju. Postoje i spiskovi za naše građane koji se bave kriminalom. Ali to se razmenjuje sa drugim zemljama. Nikome nije. Vi ne možete našem građaninu da zabranite ulazak u zemlju. Znači, to je suludo i smešno da neko govori o tome. Znači, spiskovi se ne odnose na naše građane, odnose se na strane građane. Šta možemo dalje očekivati u odnosima Srbije i Hrvatske? Da li će se nešto možda promeniti sada? Pa ja mislim da bi, ako bi svako gledao, ako bi ljudi gledali neke osnovne interese građana,
bilo bi logično da se svi zajedno potražimo od zajedničke imenitelje koji bi bili od koristi za sve građane. Ne verujem da naši odnosi treba da se temelje samo na prošlosti. Teško ćemo se mi složiti oko prošlosti, ali u suštini mislim da je važno da se kaže da imamo različite ekonomske interese, imamo projekte, daj da se bavimo konkretnim pitanjima. Daj da nema više ovih problema na granici da pravimo jedni drugima što se tiče tih prolazaka. Znate koliko puta smo mi ovde, ima 10 godina, 15, kako sam ja govorio o tome, i jurio ljudi iz pravosuđa da razmenimo spiskove ljudi koji se hapse. Znate, pa čekajte, je li neko se ovde zamisli to? Kako sada neki srpski državljanin koji je živeo nekada u Hrvatskoj, kada ode u Hrvatsku, bude uhapšen? Je se neko nekad time bavio? Nekad bilo to na nekoj naslovnoj strani? Ajmo da to više ne postoji. Tako da, evo, kad već sad spominjem to, samo da napomenem da Cvetić, to je događaj, to je, Hrvatska je tražila, on je uhapšen u Grčkoj po, traži ga Hrvatska za ratne zločine, navodne, traži ga i Srbija da mu sudi za to isto, i to je od uvek bio pristup da svako sudi svojim. Ali ako hoćeš da sudiš, ako nećeš da sudiš svojima, onda vidi se da ti imaš naklonost prema nekim ratnim zločinima. Znači, tolerišeš svoje ratne zločine prema drugim narodima i nećeš da ih procesuiraš. I to je bio onda, to je bio, bila ta rasprava svih tih godina između naših pravosudnih organa, i zato u regionu i dalje postoje ti spiskovi, oni koji se nalaze na listi za hapšenje kada prelaze administrativnu liniju ili državnu granicu. A to je, na primjer, nešto što bi trebalo da se u narednom periodu, po mom mišljenju, jednostavno zna, da bi ljudi mogli da... Ko će pretpostaviti da danas... Cvetić je, na primjer, sad da završim samo to, on će biti Grčka, ga je donela odluku, ga izruči Srbiji, a ne Hrvatskoj. Što je veoma pozitivna stvar. Jer ako je on kriv za ratne zločine, odgovaraće ovde u Srbiji, i to izručenje našoj zemlji bi trebalo da bude sad negde upravo ovih dana, ja mislim 29. ili 30. avgusta. Svima nama treba, jasno je da je nama interes da imamo nekoliko korpi pitanja. Jedno su pitanja iz prošlosti, da vidimo da rešavamo. Teško ćemo se složiti o oceni nekih događaja, ali ima još nekih stvari iz prošlosti koje moraju da se rešavaju. To su imovinska pitanja, pravna pitanja, pitanja stanova, kuća, penzija i svega ostaloga. Zatim pitanja nestalih lica. Ali imate i korpu onih pitanja koje se tiču današnjosti i budućnosti. I zaista bi svi u regionu trebalo da se okrenu u tome. I to je i bila ideja kad je predsjednik Vučić pokrenuo onu poznatu inicijativu Otvoreni Balkan. Upravo da se bavimo tim pitanjima koje su od ključnog značaja za građane. Naprimjer, naša oblast, borba protiv kriminala je takva da ne bi smela da ima bilo kakve granice. Ako vi ne sarađujete u toj oblasti, vi time dajete veliku prednost kriminalcima kojima to nije nikakva prepreka. Jutros nam je u gostima bio i pilot, instruktor helikopterske jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova. Razgovarali smo o situaciji na terenu kada pričamo o požarima koje bukte širom Srbije. Vi ste juče bili na terenu, obišli ste Staru planinu. Kakva je trenutno situacija? Koliko ljudi je na terenu? Šta nam možete reći kada pričamo o tome? Poznate kako mi imamo... zaista veliko angažovanje našeg sektora za vanredne situacije. I juče je i danas to otprilike negde u proseku je negde oko 200 događaja. 200 događaja gde interveniše sektor za vanredne situacije. Od toga sigurno 80% su požari. I ako vi imate situaciju da
da imate oko 150 požara dnevno. Vi se onda pogledajte koliko vam ljudi treba za angažovanje. Zato ovde učestvuju svi vatrogasci, bez obzira da li su iz sredina gde nisu samo lokalni, nisu samo i sa te teritorije. Vi morate da pomognete. Morate da angažujete ljudstvo sa svih strana. I veliki su napori, to zajedno rade sektor za vanredne situacije i helikopterska jedinica, jer u nekim požarima u gašenju učestvuju helikopteri. To je važno je reći da je Srbija osposobila helikoptersku jedinicu u Ministarstvu unutrašnjih poslova time što je kupila veliki broj helikoptera. Imamo dva ruska helikoptera, znači ruske proizvodnje, Kamov, koje imaju nosivost 5 tona. I zanimljivo je da vam kažem, mi često imamo i Super Pume koje nose negde od 3-4 tone. To je velika stvar u odnosu na one helikoptere koje su nosili do jedne tone ili otprilike tonu i 200-300 litara vode. I to je velika prednost. Međutim, nije ni svaki teren za gašenje putem helikoptera. Ovde je reč o veoma nepristupačnim terenima gde ne možete ni tehnikom, niti ljudstvom da dođete i da ugasite do kraja sve te požare. Važno je reći da su svi požari u Srbiji ugašeni gotovo u roku od 24 sata, osim ovih velikih koji traju. I najveći sad problem jeste ta Stara planina, upravo zbog nepristupačnosti terena i ovaj deo oko Žagubice. S tim što je primenjena metodologija da se jednostavno zaustavi širenje požara na naseljena mesta, stvaranjem određenih zona gde požar ne može da pređe preko toga. I dva sela su bila posebno kritična, to je, ja mislim, Krupac i Basara u okolini Pirota, ali za sada su ti požari, tako kažem, pod kontrolom. Međutim, ovde to nikad nije, niste nikad sigurni da li će zbog vetra, zbog stanja u kojem se nalazi priroda, to znači velika suša bila i trava koja je tamo prisutna je veoma suva i uz pomoć vetra veoma brzo gori, mnogo brže nego što ona može da se gasi. U tom smislu i dalje postoji problem i apelujemo na sve ljude da se ponašaju domaćinski, to znači da vode računa o svemu tome. Sećate se koliko je bilo naročito na selu tih decenijama unazad paljenja tih strnjika i svih drugih gdje ne možete da kontrolišete vetar, to začas prenese na šumu. Vi imate, na primjer, kod Stare planine udario grom pa izazvao požar. Ovamo na drugim mestima se sumnja da je neko upravo ili podmetnuo ili zbog nesavesnog ponašanja izazvao požar. Ali to je na kraju krajeva i nebitno. Bitno je da nema žrtava, bitno je da do sada je bilo u ovoj godini 25.000 intervencija sektora za vanredne situacije. Od toga je sigurno 14-15.000 bilo požar. I dalje ćemo, ja želim svima da odam priznanje i da kažem da je to nešto što građani vide da neko brine o njima. I isto tako bih želeo zaista da, vi znate da smo pokrenuli jednu akciju da od 15. septembra će svi građani moći da dobijaju na SMS, putem SMS poruka obaveštenja o tim kritičnim situacijama. Znači, svako ko se nalazi sa svojim mobilnim telefonom na određenoj baznoj stanici u tom regionu će moći da dobija SMS poruke o tome imate požar, imate, dešava se opasnost od oluje, od zemljotresa, poplave, od svega toga, da bi ljudi mogli da budu informisani i da se ponašaju na najbolji mogući način. I isto tako da apelujem i na ljude da dok se mi pokušavamo da, i sada to postoji, ali intencija nam je da se uvede sistem 112. A to znači da zbog nekog, eto, niko se time ne bavi dok ne dođe u opasnost.
I kad dođete u opasnost, vi onda nekad se desi blokada da ne znate koji broj da pozovete. I intencija je da se sve to prebaci na jedan broj, da to bude 112. I danas postoji 112, ali se javlja samo policija. Ali naša intencija jeste da imamo jedan broj koji bi pokrivao sve. Kad pozovete 112, da možete da pozovete i zbog razloga policije, i zbog razloga vanrednih situacija, hitne pomoći, da uvežemo sve te važne institucije. Šta se desilo, evo sada da kažem i ovaj samo podatak. Vidjeli ste da u nekim medijima koji jedva čekaju da nešto napadnu, sada je bio napad na vatrogasce koji su stigli u Novom Sadu kad je reč o ovoj porodici koja je izgorela, 5 minuta posle dobijanja prvog poziva. Ali onda su neke komšije rekle, pa mi smo zvali, kaže, mnogo ranije, sat vremena ranije smo zvali, ali eto, nije se niko javljao i tako dalje. U razgovoru sa tim ljudima ustanovili smo da su oni zvali 139, a ne 193. Razumete? Znači, vi moramo, zato je obavez, ja sam i rekao da svim medijima, da zamolimo svoje medije da povremeno objavljaju te brojeve telefona da bi ljudi mogli da znaju u toj situaciji koga zovu. Hvala vam, ministre, puno. Mislim, to su sve, šta da vam kažem, ja sam postao donosilac tih nekih strašnih vesti, ali to je, s tim se suočava i policija i mene zaista boli kada neko dođe i tako olako blati policajce, ljude koji kad ustanu ujutru ne znaju da li će živi da se vrati sa posla. Jer ne znaju sa kojim problemom će se suočiti, da li sa problemama terorizma, da li sa problemama... Znate, kod nas imate sada, ako vi pošaljate jedinicu da uhapsi nekoga, a taj puca na jedinicu, vi sada zamislite policajac u tom trenutku šta radi, šta, o čemu on razmišlja sad? Da li ako puca, da li će neko sutra da ga proganja zbog toga? A svaki napad na policiju mora da policija odgovori. Mi danas se suočavamo, ja ne znam da li pratite sve to, kao mi smo ubili ovoga u Novom Pazaru. Mi smo ga ubili, on pucao na policiju. Policija je, postupanje policije je svakom danom i treba da bude. Zato još jednom kažem, u Srbiji nema verbalnog delikta, u Srbiji nema spiskova naših građana po tom pitanju. Ima za strane državljane ko ne može i ko može da uđe, isto tako posle svega ovoga da neko ne bi blatio Srbiju. Nekoliko lica koje su bila na tom spisku, policija je imala 2 lica, čini mi se. I ta 2 lica će danas biti skinuta sa tog spiska. I nema tu šta. Ostalo su bezbednosne agencije, mi o tome stvarno nemamo ništa sa tim, ali taj deo je, taj deo posla, spiskovi postoje i postojaće zato što je potrebno da se država zaštiti, ali reči o onima koji vrše krivična dela, kriminal, terorizam, i to razmenjujemo sa drugim službama i policijama širom sveta. Isto tako policija ne postupa i nema nekakvu torturu, kako oni to kažu, represiju prema, ne znam, aktivistima, ovim onima. Pa neka misli svako kogod, šta god hoće, i o životnoj sredini, i o političkim, i o vlasti, i o ovome ili onome. Ali svako mora da ima poštovanje zakona i znaš se kako se prijavljaju skupovi. Prošli skup nije bio na... nije prošao na način kako je prijavljen. Znači, prošli skup je bio najavljan da će biti šetnje do Višegradske, a na kraju kad su stigli do Višegradske, onda su rekli, a sad idemo da blokiramo Prokop i Železničku stanicu. To ni u jednoj zemlji na svetu ne može. I oni bi do tada, u nekim zemljama bi već bili uhapšeni. Kod nas nije bilo niti nikoga. Znači, policija je sve ono što su podnosili, krivične prijave, su bili u redovnom postupku, bit će tu suđenja. Policija postupa po nalogu tužilaštva. Policiji je u interesu da svi ovi događaji koji nas čekaju, to je Makron, dolap prasete Makrona, gde će biti angažovano više hiljada policajaca. Pa zatim imate gej paradu, ili ne znam kako se to sad zove,
gde će takođe morati da bude policija angažena. Imate derbi gde će policija morati da bude angažena. Imate razne demonstracije gde policija mora da bude angažena. Imate požare gde policija mora svaki dan da bude. Imate kopnenu zonu bezbednosti gde policija mora da bude, žandarmerija i sve ostalo. Zato nama je interes da Srbija bude mirna, bezbedna i slobodna zemlja. U njoj nema verbalnog delikta. Ministre, mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu što ste nam razjasnili šta se sve dešavalo. A danas imamo kolegiju vezanu za početak školske godine, to sam zaboravio da kažem. To nam predstoji kroz nekoliko dana. Čekajte, da li ljudi su svesni da mi imamo 2000 i više od 2000 policajaca koje stavljamo u školu? Lako je nekome da kaže, a gde je sad, evo sad, jesam rekao da ima 200 događaja za sektor za vanredne situacije. Pa na koliko ljudi nek učestvuje u svakom od tih događaja? Pa vi sad pogledajte tu. Ako policija u Beogradu ima 7 hiljada ili ne znam koliko, 8 hiljada, svejedno. Ako vi imate 1000 ljudi koji su angažovani u školama, svi moraju da znaju da su to resursi koji se svakoga dana izdvajaju iz ministarstva unutrašnjih poslova i da je to jedan mukotrpan posao. Upravo tako. Hvala vam puno, ministre, što ste izdvojili vreme, što ste bili gost jutra.